Ima neki iz Renovca. Gdje smo, brate? Trske! Trske! Ejde sedi kod njega tamo, on sedi sam s funkcionerima, da se ne bivu dupe. Nikad ništa nije bilo. Do sad veše tišina, ti došao neki od babić i odmah počinje svađa raspada. Znači, a što vi ne bi seli negdje? E, imate gdje? Evo moj, pored Vlahovića, volim. Sedi tu pored Vlahovića, volim. Jebim ti njini crveno bili drasnika, drasnika. I kad bi ih upriti skušao. Čuj se sve, sve što mi da budi sami. Daleko pomoći. Ovaj triniški, ja ne znam da sam da ide peta. Oni stavljaju. Čuti malo sam to u kola. Čole. Da živimo, kjer. Evo sam, čole. Da sam da gledam malo. Da igra batinu. Bravo, bravo, bravo. Ajde, ajde, ajde. Kog igra? Stekil. To moram pobiti, da se vidimo mi danas imamo prvi. Teško. Možemo pobiti. Nema ni jedno. Bati loptu, bati
Ko je taj? Spira koji bi bio. Spira, tu je, Spira Babić. A dupe mu svira. Dok nije došao bila tičina, čim je došao odmah. Kovač. Gde će šutiti? Izađe, izađe! Ti šutaj! Ne vidi majku, piću od tijeme! Oči ne jedan gole početka! Početka ne diži ništa, pusti nek igru do ograde. Oparti, nema. A da. Su ne ili do dana. Deti ili lepi? Mogu da bude, mogu da bude. Bravo. Bravo. Evo gol. Evo gol. Oh, šepe. Malo je za jebe. Ja da ne vjerujem da bravo. Presno da protiv. Ja ne znam za koga da navijam. Bio sam prošao. Pite, jel ne pričajte šta radite reklamiranje alkohola zabranjeno? Najbolje za futbol, brate. Sam igrao 50 lata. Ja sam najviše uvao po kipu igram futbol. A ovo je vreme na stazu. Lepo to dobro je mogo. Ja ovdje u to, bilo oštro. Ovo je jedno zahvalno. Ovako, jedno da mogo. Lizao. Pile! Dojan Krušarac! Taj uk ja se budem da sad na peškir ovaj mok. Sedi da brišemo po ovom peškiru.
Иди, бля, дай же прийти. Над самого пьеса. Mijatovca i bez ribara. Dvojice, trojice. Mesna zajednica. Spiro, u Čupru se bave drugim stvarima, ne igraju fudbal. Pas! Pas! Sada, ovaj lini može prođi sve. Šut te, bre! Šut mi! Šut mi! Ove! Uje! Ne, brate, šta? On treba da šutni, Ilija. I on, ali mogu Ilija da šutim glavu samo na terijan i... Se bave turizmom, a kreira ga uprava za izvršenje krivičnih sankcija. Prije obično samo. Pijevsko samo, nije obično. Šta se čeka? A, vezuje ovaj. Ilija, u najbolje zvezdi golman dobro igra nogu, može i bek da bude. Evo te šta nam više od savrnog futbola. Golman je kriba. Pa ne mogu sad... Šta si dugo sad, majke? Ja sam za jeb. Ti si za jeb, to znamo. To ti treba da znaš. Šta bez ovo? Šta bez ovo?
Njemu fali igrač, šta ja? Ja mu dam dešku i daj mu. Ja najbolji igrač nešto mi, ja dam najbolju. Ajde da vidimo to. Siške, ti si četvrti sudija danas. Četvrti. Kako, kako? A var, var, da. Vlado, žena će mu bija, će tu bija moja žena. Pa dođi srati jednu babu. Pa ima četiri lepe. Kad omlaki ora, ta će dođeš. Pa da ljubi nefutbolske priče na jabači. Ja tu možda bude i po neki telemarski kurs. To je privreda, sam se to da, i ovdje na publiku to je. Ti dođemo kod tebe na pečenje i idemo tamo pa. Ti nisi ni bio da gledaš. Super, super. Preko si se bio. Pa to. Krivo sedi, ali bravo, bravo me se. Sad ne bi došlo, govorim, vi će, ajde, ajde. Prva liga, brate. Ovo je kao kad gledao mene. A ne, možda ne je ukude, nikako. Kao kad mu dario pet liga. Ja bih ovo da.
Šta treba te pohvali? Pa žuti, brate, ovo, ne? Šta sad? A, dobro, jasno. Da si mi sin, ja bi ti del kartoni put bi bio šamar. Zbog dresa, ne? Zavijuša, sine, zavijuša. Dresporta. Ja ne volim. Vi crveno bili dresu. Ne volim crveno bili dresu. Ovo je im brzini. Tao partizan gori nego gospodin Fes Bartov, kako će i čekaju na centar. A gobre! Sjeti da je gol. Dobre, brate, šta pada? Pa, Budi Salić. Budo majster je deski. Jedan utrik se može zađe, preključeno mi jedan kvalno se zađe. Napio! Ovo je gol, ovo je jedan ulazan. Mikice, ovom golmanu treba se napravi neki šifarnik, neku pištaljku. Duneš jedan put i izlazi, duneš dva put i izlazi. A kad golman treba da krene? To mora ima golman. Neko ko zna da ga savjeta. Ajde, ajde kako. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ovo je sreća u... Ali ovo je
komno. Ja ću od igrača stizam iz Zvezde. Da. Ne možem da branim gde je samo kolonizacija. Ne, bitno je da ih oni nauče kako, znaš, da igraju kao treći bek ili ne znam ja. A ovo što treba da ih nauče na golu, oni ih ne uče. To golman ima u sebi, ovo ne može se uči. Čak što imaš osje, da lopta ide. To Buni ima. Buni je znao kad izaći. Da, Buni ima to. Ruka! Ruka! Siške! Ej! Nije pila, evo ga se. Pa nema, kad pruli gaš ti 200 dinara po snimku, ko će da vidi večeras da li je penal? Da napravim biznis, malo je. Evo ga Siški var. Evo ga, mali, majke su ljeda, kada nije. Kaže da nije. Ovo je, bez bas. Ajmo. Boli, a boli, trpiš. Sprica na najbolje spreje, ako ima, ako nema, tere dalje. Baš kukam kad me ubijem, ali to je jadno mi 100 godina. To brige, osim kudu. Čvršti, da. Ovo malo ga pipu su na sudi pao. Sad ih pravila štite i opet kukaju kao pitnice. Daješ mu pauzu i odmori. A gdje je Ranci cijela zona, niko ne trenira? Šta igraju oni? Vikend. U našu zonu nema dve ekipe, tri da trenira. Što sam u novu zonu, tam sam na zapad. Prato ću u drugu sredinu kada je god, kom što je u ovom sredinu. Otređuju se, kada se prave.
bolje, bolje igru nego vi naši. Ajde, golmane, pusti malo da vidimo da li umeš da driblaš jedan. Idemo, Vlajo. On je primi na grudu. Pa zašto bre povrme, Muri? Ništa, to nije bilo. To nije bilo ništa. Da, zašto je cijela. To bi više namenska stvar. Ma ne vidiš šta ti radi gleda. Ja sam glasio. Ne znamo koga se glasio. Hoće mi biti jedna. Međutim,
Sudio, bolje vidio tebe, a? Daj ga na tlepsku stazu. A nije mu ništa laže, bre! Mada glavno se izgrinio još na početak centra šuta da kaže aaaah! Da li će samo prošli? Ne znam kad je ova... Ja mislim... Ode u crnicu je partija. Bilica, da. Ne.
Klub se zove. Odi, odi. Dobro. Lako, miruj, ko vrdan, ne vrdaj. Sedi dole, sedi dole, gdje sad ustane, mako, hej. Sedi majke. Kde? Uvora sam od sve. To je dobra kombinacija za ovog vremena što on ovog držao, a ovo je prvi. Dobar, i on steže. A ima i kapuljač. Ne mogu poštati ovo jako. Ali se drugi vetar. Ajde. Ovo sad je nadi kada je trebalo. Polako. Slobodno, polako. Slobodno se nasloni na nekog od njih, ne ujedaš ti. Ko mu dariš neku čvrgu, nije strašno. Kod nas Balkanci glava je najtvrži deo. Ajde. Šteraj se! Ne zna! Gdje? Bravo. Samo ovdje, evo ti, evo sad.
A gdje Slavić ovo? Vi vedi nešto je. Slavi se otišao za Francusku, ti vi vedi nešto sad. Kaže, ne mogu šansa. Koga? Ništa ne znam, ništa. Pa nisam otkud znam, ja pojma. Niki se, kaže, tu nisi ga zvao. Ovo više će dečica. Ja ovo smo ja i tvoji četvrtica. Ajde, Goda! Ajde, brate, nije te ubio se koji. Najbolji futboler Resavskog regiona. Ej, Vina, ne vidi što je lako ne pita, kaže, gdje idimo da gledamo tako. Doći, prvi da pijemo da jelamo. Vidiš ti baš čovu dok po tebe? Koliko mi doktor rekao, kaže, ako ti mali srk može piješ kod dođe. Ovo ništa lepše. Evo je, zovim što gledaju. Mikice, Mikice. Ajde, čuj, pa dobro, hvala. Ti sam te vidim na terasu. Ej, gledaj kako vas! Mi napadamo, nema opsa izre, jebo te, oto se do loše. Za ovdje kipim. Pa meni ovo gledam se divu, šta će on ovdje, koji će gledati? Tražit ću vam da dam dugo polovrenu, imam dosta zrati. A, to se pomogao. Dok su Sadler igrao ni braće. Zima, bre. Zima? Ne imam da volim kola, bre. Imam trenerke u kola. Prvo te je ovo. Da, šest. Kao zloge. Ali bije. Kad dođe. Ovo. Dobro, odbranio 5-6 lopte. Solidan, a greški što napravio nije primjer volta, tega solidan. Ali se vidi da nije nešto. Ja, nema niko. Ovdje je kusko mumija. Ko to javno? Ovdje je nas skvatirac. Pa je spavio sad je kasno prema. Znači, kupio li nas u Batenac i izgran li čao? Pa te su dobri peke. Kupio li u Batenac za vas, evo ga jedan među njih ovdje. Evo, ovo je Hitalinčo. Ako je, imao sam ja i bolje od njega, pa sam pobeđu lao. Nema ga, nema ga, to je papica. Nema su Batenac, ne možeš pobeđu. Šta ti je ti kladim? Ne možeš pobeđu Batenac. U punjivu Hektor, ja imam. Dva, jako. Onda mora daš dva. Onda mora daš dva. Ne, upo, Ektor. Kažeš da imaš dva. Imam, ali Ektor ću ostaviti. Za drugog. Za drugog. Za drugog. Kraja. Polu vrijeme. Tačno. Pa boje da niste ni igrali ovo prvo polu. Tako. Idemo vam, idemo, idemo. Idemo. Evo ja pozdravim. Rok. Svi brej po sportski rad. Da se sportski rad. Ništa ja nisam rekao. 2-0. Ne, ne. Ja mogu da pobedim. Ajde, vi će dojete kad produžeci. Koje je bilo i bit će. Možda igraš i ne rešiš. Ne. Lako ne. Sam pobedim. Ne. Damelo vam. Evo trace. Evo sam ja igrao. Sedi dok ti začeš. Trace. Sada se bavimo s osnovom. Pitate, loćeš, ali. Da igra. Penal čistiš, ovaj pomoć je sad sudi faul. Idem da radi faul. A ovaj pomoć je pobedio, garantor. Jeli, kak si, ovaj pobedio pomoć. Jedan gol i dalje, a? Dobro, dobro, samo se smeti. Ovo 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 se smeti.